U petak, 12. aprila, u Zaječaru, u sali Doma kulture u Kotlujevcu, bit će održan 7. humanitarni koncert Boemi i prijatelji sa početkom u 20 sati. I ove godine puno gostiju, dobra muzika i provod. Garancija je više od 40 ljudi na sceni. Dođite da olakšamo i pomognemo maloj Sari Stefanović, učenici 3. razreda osnovne škole Đura Jakšić u njenoj borbi, koja ima jako bolesne bubrege i više puta nedeljno putuje do Niša i Beograda na hemodijalize. Dobrodošli, vidimo se na koncertu. Vaši Boemi.